5 u žurbis. Pa šta ti je to pope 2 minuta izbogom? Ne bih, ne bih. Ja to mogu sinko, a ja nisam specijalizuo to svećenje vodice. I šta sad svaki ima svoju specijalizanost? A šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Al ja ti sad ne valjam da ti ja svetim vodicu. O, pope! Vas slušam, pa šta je to? Pa što to ne biste uradili našem Boletu, pa ipak je to naš Bole. A znate, mi više nismo kicoši na crkvu, mi smo se sad prosvetlili i sekularizovali, znate, to vam se sad tako moderno kaže. Jeste, kicmo ti mi sad. Ajde na svaku rakiju. Nema, ajde to. Nemoj. Ajde pope, pope, ajde pope. Ala, se uvale si. Ajde pope, pope. Eve pope kadionica, uzmi, uzmi, i da popijemo po jednu rakiju za svećan posao. A ja ti ne pijem nikak. Kako pop, ne možda popije da kadimo vodi. I pop ima da ne da popije rakiju, aj, aj. Ma pijem ti ja, pijem, nego sinoć sam prečerao, bile neke trebe, pa popele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo... Nisam nešto, ali ajde, onako. Ajde, ajde da počnemo. Ajde. Voda, voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar. Pomaže Bog domovome i onome i ukućanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija. Pantelija za dve nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa... Ne, nemoj me prekir. Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slavo, slavo. Jopet me preki, o, jopet me preki. Pa znam, slebe, slebe, ja. Sleba, pa šta? Pa ja ne mogu, ja ne mogu vako radit. Ne mogu radit vako... I dosta, i tandara, i mandara, i evo ti... Osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. Amin, amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to menja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitam samo, ovo što ti dođemo vi pola groša, jel ja. Možu na turi ako mo? Ja, daj, šta? Vi, ovdje, da uzmeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Evo kakva. Pope! Nemojte! Po duša, ne ljubi se! Nemoj! Pope! Uzi, pope! Nemoj! Nemoj! Ja pustim! Ja pustim! He, ali danas nije post! Danas nije post, pope! Uzi, pope! Uzmite! Ja, ali ja! Ja pustim! Ja pustim! Ja pustim! Nije! Mi! Iz odljenja za posebnog specijalnog odljenja popova za opela, mi mnogo češće postimo. Znaš? Ja. Ja. Pa jeste kad se ovako malo pogleda. Ima neke logike. Pa ne drugi. Čekaj, bre. Pa uzi pa jedi post. Pa... U, šta mu je?